Ej, salaši na severu Bačke, u vama su pisme bunje Bačke. A tambura tako lipo svira, ko da note pa slavuja bira. Događaj koji je okupio profesionalce iz oblasti hrane i pića, Food Talk 2014, održan je na Salašu 137. U idiličnom ambijentu, izvrsnoj hrani, uživale su i naše javne ličnosti, koje ni jednog trenutka nisu krile da su pravi hedonisti kada je hrana u pitanju. Ja mislim da Vrapci znaju da sam stvarno veliki hedonista i ljubitelj dobre hrane i dobrog pića, tako da moram da kažem da ovo je jedan fenomenalni dan i opuštanje sa prijateljima. Sjajna klopa, probao sam sarmu, kao to je prvo zašto sam se lepio, jer ja kažem, ja sam lala po majci i po predeljenju, tako da sarma, testenina, probao sam super one, nasuvo s makom, rezance s makom, tako da baš uživam. Nakon što smo utvrdili da uživaju u hrani, zanimalo nas je i kako se naše poznate ličnosti snalaze u pripremanju iste. Ej, super. Dodat ćete na klopu neko, a? Ne, da, to je bilo kao stari Stefana, kada će da nam kuvaš. Super kuvam, stvarno znam da spremam jako dobru italijansku kuhinju, specijalitete, paste, pice, lazanje i tako dalje. I naravno vojvođansku. Znam i da zavijem sarmu i zelja i ovu klasičnu sarmu i znam da napravim štrudle sa makom i sa orasima i grožđem i znam da napravim svašta, ladnjače, lekvar taške, to je onako kao testo sa džemom i uvaljeno prezle. Znam da kuvam, stvarno znam. Ja negde kapiram da bi svako, postoje ljudi koji ne vole da kuvaju, ali mislim da ne postoji ništa seksipilnije od muškarca koji kuva. Mladi pevač Stefan Koković nam je ipak otkrio da mu je pored hrane najviše prijalo i druženje sa konjima. Ja sam veliki, i to ljudi stvarno znaju, ja sam veliki ljubitelj životinja i ovo je bio jedan konj koji je prilično nemiran i piše pazi grize konj, tako da niko nije baš smeo da mu priđe, ali ja sam odlučio da to uradim. Ima neka fora, konj onako gleda u suštini ravno i kad mu se stavi šaka između oči on se smiri, tako da sam uspio da ga primirim i eto, ljubav na prvi pogled. A neka vranci pokidaju štrange, kad se krenu momci na vašange. Pa neka vranci pokidaju štrange, kad se krenu momci na vašange.